jedemo. I pozdravstvo ljudi, sa vama je Gule i... Bila. Da, dakle, evo nas ovdje posle snimio sam ja, da kažem, danas sam snimio klip o čitovima za Mounted Blade. Sljedeća epizoda Mounted Blade ima da bude kako započinjemo igricu. Odnosno kako ja započinjem. I dakle, igramo Skyward City na mapu 1, naravno, uvijek idemo na mapu 1. Ja se izvinjavam. Ja se izvinjavam također, ja sam pokon. Dakle, ajde, počinjemo. Dakle, Dil je nešto lagovao, lagovao mu je klip, pa ipak će vjerovatno da ga izbaci, to sve zavisi od njega. Pa, nevjerovatno ću da ga izbacim. Jer meni je ne lagao klip, jer ja imam, da kažem, nije mi kompjuter jači od njegovog ništa posebno, samo grafičku karticu imam lošiju od Mihajla, od Dile. Dila je sila. Dila je sila, Gule to poskođu. To je bote, to mi daj. Pu, crko da bog da. Ajde, ako me neko pogodi, pogodim ja njega u jaja tri puta. Bum. Ne! Gađa me neki crkutan. Crkutane. Če da gađa tebe ovaj... Up, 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 bljec. Gađi crkutane. Ubi crkutane. A to je jauk u sredini. Dobre, ovaj u sredini i ovaj pored. Dakle, sad samo jukiramo pravi baj u moj 2-2. Okej, okay, idem po njega. Ajme u boju. O, promašio si crkutanče. Si gubio. Yes. Pazi, evo ga ide i ovaj crkutan, penje se na pečurku. Crkutan. Op. Opa, blin. Umrećeš. Pazi da se, jaki. Jedno srce ti preostalo. Srećno. Ovako, pošto ja sad nemam ništa. Imaš neke buc. Buc. Ti ovo treba? Da, to mi treba, hvala. Mislim da ovdje ima čest. Ovo ću ja da uzmem. Ja ću ovo ovdje poredati. Bov, to mi daj bre. Ja si uzajem. Okej, ali nijem sam čim da se fajtam. Jel imaš neko, neki kamen imač, nešto? Izvoliš Artnes i Anex, isto što ja imam. Odlično. Jeli, kad se bijemo crku, tane? Sad čekaj, da lijepo sve namestim inventory. Okej, da vidim... Samo moment. A da vidim da je, da ima, ja mislim da ima još jedan čest, treba da ima. Ej, tako bre. Okej, ispod ovog česta je border. Evo me, izvinjam se. Ajde, Mile. I, ajde. Idi na svoj island, odatle ćemo da počnemo se fajta. Okej, ja sam došao odavde, valjda ili... Da, odavde. Šta ti je bre? Ovdje ćemo se fajta. Ajde. Ček prvo da strušim pečurku, smeta mi. Također. Dosta mi je, ne moram. Ajde. Čekaj. Ne modifikujem ovo. Da ne padne. Aj. Vidi brate, ladno porasu micelium. Ajde, jedan. Dva. Tri. Čekaj. Jedi Apple i to. Ajde. Može. Može. Op! Kako ne goriš, stoko jedna? Kako ne goriš? Golden Apple, bajo moj. Pa nisi izgledaj Golden Apple.
Eto, dakle, ajde će da odigramo još jednu partiju jer klip traje 5 minuta. Pa, dobro, ajde. Ajde, ovog puta druga mapa. 10. Ajde. Ajde, može. Dakle, ajde da sad malo pauzi. Majke mi ti kažem, nisam imao čit, samo Optifine imam. Mihajlo, nemoj da reći govno, majke mi ti kažem. Majke mi moje kažem ti da nemam čit. Evo ti imam Optifine. Kume, znam da nemaš čit života i moga. Pa nemam. Čaj da im, vote for jump boost. Jebibi. Evo ga, sad će vočit. Za jump boost? Ma ne bre, kak će jump boost jebe, ti skočiš i padneš u moravu. Jeste vi radili, jeste radili danas tesi srpskog? Jesmo. Pričaj šta je bilo, pričaj! Padeži su bili, glagoli su bili, prvi zatak... Jer bilo padeži da odrediš službu padeža. Jebem te usta, ja sam počeo da snimam. A, pa snimaj posle. Dobro. I dalje, se to i sedi. Pa nije bilo ništa posebno testo. Gradivno... Bilo je da odrediš službu, bili su... Pisci i tako dalje. Pisci, pesnici i te gluposti. Jebem ti go ove godišnje testove. Jesi znao? Glavo mi se popili. Pa i jesem. Jesem, šta? Ajde, krećemo. Eto ga dakle. Evo, nastazam. Ladno, no ti dok si pričao za cheat, ja sam ladno, brate, snimao. I sad si to u kantasu. No neću bre namer da se snima da te zibam. A šta, neću se sveć? No neću bre kao sprdnju, samo ću ja dodam kao ono natpis kao nije ni znao da snima. Bro, a ja sad snimaš? Sad da. Vlašće ne. Jel sad te srušim? A. Nemoj da si probao. U me. Da ću baci jedno pored tebe. A nemoj da si mi pogodio. E kurac, vidi koliko mi malo fali brat. A nima ne, ništa mora da uzmem drt. Drt uzimaš. U petak će da imamo žurku, ostajemo do 1 sat uveče i kupujem borovnicu i smak. Ali neće da, u petak nemate žurku? Ma ne bre, ne nego ja i ti da se zebamo malo u petak, odavno nismo pričali na Skype-u do 2 ujutru. A što u petak brate i utrk? Utrk mora neki leba za sve radi. Da, taman posla da ne bude utrk. Ako ne bude utrk, neće ne bude li u petak. Šti? Jer timujemo u rundu. Timujemo, svaku rundu ja i ti timujemo. Pošto ja nešu da timujemo. Molim dupe ti poson, vidi ga bre, ćeš da te skinem. Nećeš, pa ću te gađem, imam 4 ega. Mrš jebem te usta, imam i ja 2. E, ali uvek mi se posreći da dobijem 2 jajeta. Evo sam dobio 4. Zato sad ću imaš dupla muda. Da. Imaš duplo mu da se suprostaviš Jeffu. Nemoj, kome? Nemoj. Hvala te malo, izvijem. Ene, neka budala, ti kada gledam. O, kako pobjela! Vidio sam, ovo je snimljeno. Ču da idem da snim neki klip u kaptasi, onako bez veze, da se malo, brate, da uzmem da vežbam na editu. To sam ja radio, pre neke dažbe, sve dobro. Ubacio sam edit, čemu noća svreli dani, neko će se opeći. Kako sam pogodio, brate, onog? Pogodio si ga ko šljiva.
Ceo dan kukam da mi se igra FIFA, ću da Završimo s njima popizdim. nešto ti kažem. Dobro. Nešto za pojedinje. Vidiš to me zajeba? I jao, šta sam našao? Nažal se je tvoj život. A ti spao na zemlji. Svako živi život svoj, ja ću kako znam. Da pokupim ovo čisto da neko drugi ne pokupi. Kume, jedeš KFC. Jedi govno ti. A daj, što mi ne daju nikad ništa ovim čestovima, spalim im ga majke. A ne mogu da ispališ. Jebem te u... Ima neka, eno ga neka budala na centru. Nije ta budala, nije ta budala ti, nego neka druga budala. A, evo skidam ga. Pao sam, oborio sam ga. Ubio sam budalu, evo ti još udario sam neka ga budala dva puta. Dole. A... Dole? Aha. Gde je budala? Ne vidim ja. Ko jebe budalu, ja ću ovde da malo butam. Da čuješ ovo drvo? Da, čujem. Treba mi neki leggings. U, da, ima ovde, ovim često imaće se... A, pala bi na glavu, a to si ti mi budala. Ume. Molim. Jedi govno. E, jel imaš leggings? Nemaš. Leggings kriza. Mi smo ljudi bez pantalona, mi smo gaćarini. Kume, za šta smo mi? Mi smo gaćarini. Gaće i guze. Gaće su cool, gaće su sis. Samo moment. Izvineš. Izvinem, izvinem. I tako jebi ga. Evo me. Evo je ta budala dolazi tamo na island. Gde sam malo prišao, čekaj. Ne, nisam ga pogodio. I onda ga čekam. Gde je budala? A ne mogu da ga vidim sa Optifine-om nigde. Opa. Ja, srušio sam ga. Se ne skidi... To ne skidio mi se healthy kad... Šta se ga srušio, ali je umno. Sad će da ga pojede border. Do sad bi trebao da umre, zamisli da ima fly hack. Ne, ne radio me fly hack, to sam ja probao jednom. A znači hakuješ? Pa kako ovo sam ja, šta hoćeš? Sad... Draga gospodo, znate ko hakuje, gule hakuje. Mrši mi te usta kilova. Sve što priča nije istina. Ovaj video ću da cenzurišem. Ti nećeš da ljudi znaju istinu? E pa što ipak, evo ja snimam nešto. Aha. Da. Aha. Jeste, jeste. Ali pa jeste. Jebola te Mira Bosanka. Daj šeruj mi da te vidim. Bravo Kube, zbog tebe će da me ubije! Pa imao je fly hack. Jebote, kako glupo! Ne, ali imao je fly hack! Što ga srušio? Li... Nema lik fly hack, nego se... Nego se... Eto, falim ti se Bože da si pobedio. Osvijete. Pe, znaš koliko trajala partija?
I ništa ljudi, i ništa ljudi, to bi bilo to, 15 minuta traje video. Pa ko će gledat 15 minuta od nas budala, ajde. Pa dobra, ajde. I to je to ljudi, pozdrav.